Ovo je nova metoda isceljenja i lečenja. Da, bez ovo je nije L nego L. Pravilno opisanje reči, upotreba padeža, velikog slova, znakova interpunkcije, red reči u rečenici, u 2000 primjera, interaktivan način vežbanja pravopisa kroz zanimljivo takmičenje. Za učenike kažu lakši način da preispitaju svoje znanje i reše neke dileme. Zato što toliko informacija koje mi primimo u školi, prosto naš mozak ne može da apsorbuje kako treba jer ih ne primenjujemo nigde odmah kada ih naučimo. I onda je ovo jedan način da primenimo naučeno da bi nam ostalo prosto nekako u glavi. Dok mi na času sedimo, slušamo profesora dok on priča neka pravila i odradimo po dva, tri primjera gde retko ko se javi da odradi taj primjer i obično svi prepišu taj primjer i zdravo za gotovo. Ovde imamo gde mi sami uzmemo primer i mi ga sami rešavamo. I baš to malo prostora za vežbanje pravopisa u nastavnom programu bio je jedan od motiva Milanu Petroviću, profesoru srpskog jezika, da sa nekoliko kolega osmisli i realizuje, kako kaže, modernu verziju Vuka Karadžića. Imamo premalo vremena i premalo prilike da sa našim učenicima vežbamo pravopis. S druge strane, čak i oni profesori koji zaista drže do toga, što je stvarno pohvalno, imaju problem sa motivacijom. Zbog toga smo mi pokušali na neki način da spojimo lepo i korisno i da ponudimo jednu aplikaciju gde će kroz igru, bez stigmatizacije greške, bez negativnih poena, bez loše ocene i lošeg utiska kod profesora, što je zapravo učenicima jako bitno, da ponudimo jednu alternativu u učenju pravopisa. Petrović dodaje da dosta njegovih kolega već koristi Vučilo u nastavi, pa se ozbiljno razmišlja o usavršavanju aplikacije. Da, recimo, nastavnici mogu da kreiraju posebne naloge, dodaju svoje primere i s druge strane da imaju statistiku svojih učenika. Značilo bi da, recimo, osim većeg broja primera, učenici imaju jasnu statistiku o tome ne samo koliko su poena imali, nego u kojoj oblasti pravopisa su dobri, a šta im otprilike škripi. Aplikacija Vučilo besplatno je dostupna na internetu, a do sada ju je skinulo više od 9000 korisnika. Među njima je, kaže profesor Petrović, i mnogo onih koji su odavno završili svoje školovanje.